Poštovanje ljudi, što bi se reklo long time no see, dugo nije bilo klipova, pričat ćemo danas i o tome zašto nije bilo, ali nešto sam odavno najavio i jako dugo se čeka, veliki transfer u regionalnoj košarci. Jedan veliki transfer koji pre svega meni puno znači, a o čemu se radi, ajde da vidimo. Da, baš tako. Dešava se zvaničan transfer Stefana Pavićevića, odnosno mene, sa Tehnisport kanala na Admiral Bet kanal. Možda je neko mislio da će neki igrač biti pomenut, međutim, napravili smo neku foru sa ovim, nadam se da se ne ljutite. U svakom slučaju, ajmo da vidimo kakva je ideja sa Tehnisportom, u kom smeru će on ići, šta ću ja raditi na Admiralu i da vidimo šta tu meni znači, malo da popričamo o svemu tome. Oni koji već neko vreme prate Tehnisport kanal znaju da je ovaj kanal prošao kroz jako puno nekih promjena, od promjene imena, promjena dizajna, promjene načina rada, promjene mog pogleda na košarku, uopšte na bilo šta čime smo se bavili. Možda je to nekada izgledalo malo konfuzno, međutim, 6 godina rada, moram reći da smo zaista jako puno uradili. Ja svojim analizama, vi svojom podrškom, svojim rečima, svojim pregledima, subscribe-ovima i svime ostalim, napravili smo to da postoji jedan potpuno unikatan kanal na našim prostorima koji se bavi jednom unikatnom temom, uglavnom analizama košarkaških utakmica, po čemu smo postali jako poznati, gde dešava se da odem negde gde me ljudi prepoznaju, da se jednostavno u tom svetu košarke koliko toliko zna za moje ime, što jeste bila neka početna ideja, neki cilj. Znam da će neki reći, Pavi, prodosi se, znam kako to već ide, međutim, nije baš tako, ljudi. 6 godina već radim ovo i čekao sam nekog ozbiljnog partnera da mogu da krenem na neki, da se podignu na neki stepenik više, gde može to da ide u nekom boljem smeru da izgleda i vizualnije lepše i da se ja mnogo više posvetim tome. Svakako da nema boljeg saradnika od Admiral Beta, kad pogledate sponzor ABA Ligije, pričat ćemo o ABA Ligi jako puno, tako da moj prostor za rad i taj neki napredak će biti sigurno na jednom jako visokom nivou i jako se radujem celoj ovoj saradnji. Ako pogledamo odakle smo krenuli, krenuli smo, evo vidite i sami, prvi klip, analiza Stefana Jovića, 3000 pregleda pre 5 godina, ima više od 5 godina, svakako ne zakružuje to YouTube tačno, ali u svakom slučaju možete vidjeti kako ovo izgleda, kakve su bile, da kažem, pokrivalice, ovo je bio neki thumbnail, dosta onako početnički, dosta nekako neozbiljno. U svakom slučaju išlo je to u nekom smeru, bile su analize praćene, vidite već, početkom kanala smo imali to neko prepoznavanje i to je zaista jako lepo kada postoji to prepoznavanje da bismo na kraju eto dan danas došli do nekog standarda koji se jednostavno zna ko smo, zna šta smo, kada vidite to na YouTube-u znate da je to, da je dobro određeno, možda da se nekom svidi, možda se nekom ne svidi. Moramo pričati o tome šta je ideja pre svega. Morate biti svjesni da se Tehnisport ne gasi. Tehnisport nastavlja sa svojim radom, radit će mnogo bolje nego do sada i to je apsolutno sigurno. Posljednjih mjesec dana nije bilo klipova zbog mojih nekih zdravstvenih problema koje sam imao, nisam bio čak ni kod kuće, ležao sam u bolnici, nije sad to ni pretjerano bitno, možda ću nekad pričati o tome, ali bilo je nekih problema zbog kojih nisam mogao da radim analize i generalno klipove. U svakom slučaju, analize utakmice prelaze na Admiral Bet YouTube kanal. Biće link dole u opisu klipa i obavezno zapratite ukoliko želite da ispratite sve analize. Što se tiče Tehnisporta, nastavlja se sa snimanjem, neće stajati, znači snimat će se dosta nekih košarkaških tema, zanimljivosti, bit će sigurno i fudbalskih tema, što verujem da će nekome biti zanimljivo. Snimat će se neke zanimljive emisije, kvizovi, čak i nekad i 2K može da se snimi, tako da posvetit ću se mnogo više nego što sam do sad mogao se posvetim, upravo zbog toga što mi Admiral omogućava pre svega tu neku novčanu sigurnost, a onda naravno i dovoljno prostora da mogu da se bavim i jednim i drugim, što me zaista raduje, jer mogu da se potpuno posvetim YouTube-u u ovom trenutku, tako da ćete vi sigurno dobijati mnogo kvalitetniji materijal, pre svega na Admiral Bet YouTube kanalu, a onda i ovde na Tehnisportu. Analize će ostati prepoznatljive kao što su do sada bile, ali će dobiti potpuno neku novu dimenziju, potpuno neki novi pristup celom radu, neki novi vizual.
Ovo što vidite sada neće izgledati tako za par dana kada budemo radili prvu analizu. Pozadi bi trebali da se nađu postelji, ovdje bi trebala da se nađe lopta i bit će to jedan jako lep studio. Kažem, jako se radujem ovome, jako se radujem ovom početku saradnje sa Admiralom koji mi je zaista omogućen na jedan zdrav način da nastavim da radim ono što sam do sada radio i da ga radim na mnogo, mnogo boljem nivou, što verujem da će se vama svidjeti. Tako da, to je to što se tiče ovog klipa, neću puno da dužim, ne želim da vas smaram s ovim, samo da se zahvalim svima na svemu što smo do sada uradili. Ovo je jedan veliki korak za mene, ono što vi možete da uradite jeste da zapratite Admiral Bet YouTube kanal, da ostanete, da pratite i ovaj, naravno, bit će sadržaj i na jednom i na drugom, ali prevashodno analize će se nalaziti na Admiral Bet YouTube kanalu, to morate da znate. Tako da, to je to što se tiče ovog današnjeg klipa, to je to što se tiče transfera, hvala svima što ste ovo gledali, hvala svima na celoj podršci, linkovi profila će se nalaziti dole u opisu klipa, to je to, vidimo se u narednom klipu. Ćao!